Dobar dan, dobrodošli uz jutarnju kafu. Se družimo sa doktorom Vanjom Miloševićem. Dobro jutro, Miša. Dobro jutro. Uvijek su naravno ozbiljne priče, ozbiljne teme. Kada je ovaj segment našeg života koji je veoma važan, ako ne najvažniji, u pitanju zdravlje. Zdravlje. Svi znamo da kada se rodimo, većina 99,9% beba su zdrave. Dobiju 24-karatno zdravlje. Da. Ničim ne okrnjeno, a onda kreće život, to smo već pričali, život donosi razne situacije i polako krckamo to zdravlje, trošimo ga, uzimamo neke kredite od Boga, od života, od koga li već i tako to radimo, krckamo, u jednom trenutku neko tu pozove na naplatu i onda kuku, leli, leli, kuku, e onda se zapitam, a kada su dame naše u pitanju, ono što mi radimo ovde već više od dve godine, skoro pune tri godine, to je taj, eto, samo to radimo. Jedan apel, ovako vas molimo, ako treba i ruke da sklopimo, odvojite 15-20 minuta vremena, jednom u šest meseci. Ja bih počeo još sa jednim apelom, ako mi dozvoliš. Ovo jeste emisija onako kolažnog tipa sa puno interesantnog sadržaja, ovako uz kaficu, ja se zahvalim i ekipi koja je i mleko nabavila. Ali bih volio da ovu emisiju počnemo jednim ozbiljnim apelom, jer je ozbiljna stvar u pitanju, a to je da Zavod za transfuziju krvi nedostaje zalike, u stvari ima zalike krvi samo za jedan dan. Ako kažem da su i operacije i u kliničkom centru, a i na velike klinike počele da se odlažu zbog toga što nema krvi, mislim da je to dovoljan razlog da svi dobri ljudi, davaoci krvi, ali ne samo ni davaoci krvi. Evo, direktor iz Zavoda za transfuziju krvi me upravo nešto sam ušao odazvao i objasnio da je transfuzija autobus za prikupnje krvi već smešten na Cvetkovi pijaci, da će biti tu do 3 popodne. Pa i ovom prilikom da apelujemo na naše ljudi. Ja mislim da nema ništa važnije i uzvišenije u životu nego dati krv za nekog. Ozbiljna je stvar u pitanju, dragi gledalci, tako da, evo, ako nešto znači, ja ću sigurno poslati emisiju otići do Zavoda za transfuziju krvi i svako ko je raspoložen, ko je voljan da da krv. Ja ne mogu da pravim, možemo da apelujemo, ali mislim da činjenica da se odlažu velike i značajne operacije upravo zbog toga što nema krvi, da posle toga nema nikog komentara. Ajmo malo da pojasnimo. Ko može da da krv, ko ne može da da krv? U Zavodu za transfuziju uopšte doktori koji se bave time će u svakom slučaju uz jednu ozbiljnu trijažu otkloniti mogućnost za one koji i pored dobre volje. Znači, pre svega, vrlo je bitno vaše opšte stanje. Znači, od toga kako se i osjećate, da li imate eventualno neku preklon, da imate neku hroničnu bolest, ali na svu sreću većina ljudi može da bude davalac krvi, tako da, evo, neka nas svaki stoti i večeras bude došao na trg u Srpskoj skupštine da dočeka naše sportiste, ode do Zavoda za transfuziju krvi. Ja mislim da će sutra zaliha biti možda i za mesec dana. A to je tako jedna mala stvar, traje bukvalno pola sata. I ne boli. I činjenica je da ste posle toga mnogo srećni, ponosni, da ste svesni da ste možda zbog tih 150 ml krvi nekom spasili život. Šta reći? Pa šta reći više od, eto, ovo je zaista jedan apel svi koji mogu da... Morali smo da počnemo emisiju tako upravo zbog toga što... Naravno ćemo početi tako emisiju. Tako ćemo da završimo današnje druženje. Što, mislim da trenutno nema ništa važnije i aktuelnije u ovoj državi od toga da nam zalihe krvi bukvalno mogu da posluže samo za jedan dan, znači za danas. A niko ne zna šta se može... Doktore, moramo, ajde samo da nekako ljudima dočaramo operacijnu salu, kako to izgleda i zbog čega mora da postoji ta zaliha krvi? Ajde malo da pojasnim, oni kažu nema operacija zaliha, ali nekako to je sve nekako umagli. Većina operacija, bez obzira što se izvode pod određenim uslovima i sa određenim protokolima, nose u sebi izvesan rizik.
skoro da ni jedna ozbiljna hiruška intervencija ne može ni da se započne ako nemate dovoljno zaliku krvi na koju vi morate da računate zbog eventualnih upravo komplikacija koje mogu da nastupe. E sad možete zamislite kako se osjećaju pacijenti, često smo svedoci tih apela za najvažniji dan, oni koji se čak i pozovu na transplantaciju. Pa zamislite na sve to, kažemo mi, iz tehničkih razloga ta operacija mora da se odlaže zato što nijedna operativna ekipa ne može i ne sme da uđe u salu ako nema zalihu vezanu za određenu operaciju. Tako da, a to je sve bukvalno, kažem, 15-20 minuta koji rešavaju problem pre svega tih ljudi koji čekaju na operacije, ali znate kako, plašim se da i mi nismo dovoljno svesni ozbiljnosti cele operacije u kojoj smo se našli. A to je da nekad smo, ja se toga sećam, pre 10 godina kada bi trebali neku ženu da operišemo, mi nismo mogli da se odbranimo od ljudi, što članova porodice, što njihovih prijatelja, njenih prijatelja, koji su, kažem, ponekad grupno išli ispred Zavoda za transfuziju krvi. Neretko se dešavalo da su nas iz Zavoda za transfuziju zvali skoro s apelom da ne moramo da apelujemo toliko. Sad ne znam šta se to dešava da evo, 3 dana je vest u novinama. Ja sam sad ovde u listu, pre nego što smo se uključili, samo jedan mali članak. Mislim da ta situacija zahteva mnogo veću ozbiljnost. Ozbiljnost i širu akciju, kada su mediji u pitanju, tu mediji mogu sve da učine, bukvalno sve. Upravo to. Jer vi nećete znati da je takva situacija, ako vas mediji o tome ne obaveste, mi se trudimo da u tom smislu otvorimo vrata širom. Pa sećate se, do skoro su bili oni kratki reklame, u stvari obaveštenje gde se nalazi, koji je autobus za prikupljenje krvi, pa se on išao po Srbiji. Plašim se da tog više interesovanja nema. Ne znam šta se desilo, ali mi smo došli u jednu vrlo kritičnu situaciju i kažem, moramo iz nje da izađemo, tako što ćemo, ako treba i ovu celu emisiju da posvetimo tome da se ljudi, ako samo 10 ljudi dođe danas... Posle ove emisije. Zbog ove emisije. Ne zbog ove emisije, zbog vas i zbog nekog kome to činite. Šansa, naravno, ali ovo je samo način da vas informišemo. Da, zbog nekog ko uvek može, jer znate, naša predrasuda je da prvo neće nama nikad, a možda i nekom od naših najbližih, ali verujte mi i ti pacijenti koji čekaju, to su isto nečiji roditelji, neke sestre, neke braće, tako da. Tačno, tako. Imamo uključenje, javljaju, izvolite. Poštovanje, dobar dan, pozdrav ovo dvojici. Jedno lično pitanje, Vanja, za vas. Da li vam je otac bolje, jer prije mjesec i po me to dirnulo, bili ste egzaltirani i presenzitivni. Šta se dešava? Evo, ja nisam hteo da možda čak i počnem emisiju, mada bih volio da celu jednu emisiju posvetim, ne njemu, njemu najviše, ali ljudima kao što je on. Moj otac je bukvalno pre pola sata, možda posle godinu dana, stao prvi put na noge. Bravo. To je moja lična pobeda, u stvari pobeda moje porodice, ali to je u stvari pobeda njegova, u kojoj smo svi donekle učestvovali. Ja sam ponekad i uzbuđen kad pričam o tome, zato što kod ljudi koji prolaze kroz ono što je on prošao, to je da ima 3 jaka moždana udara za manje od godinu dana, kod njih i nije toliko potrebna medicinska, uskomedicinska pomoć. Njima više treba nega. Da li mogu nešto da dodam ako dozvoljavate? Kako da ne? Pa ovako, vi ste tad bili preosjetljivi na klimu. Ti klima uređaji su jako čudna stvar i ovde u ovom našem malom prostoru i tu. Valter Živojinović je možda u Svetom Savi imao klimu, ali je bilo neminovno tako. Moj pokojni otac je imao klimu u stanu, ali on nije dao nikada da se uključuje, jer se štedilo. Isto smo ga tako gurali kao taksimetar, kao što vi, vaši tata, tako da kaže, duhovito gurate, čupate, i prešao je 90 ljeta. I onda me to zato tad dirnulo kada ste vi ono bili veoma, veoma deprimirani. Pa sam samo htio
još kazati da ja to veoma razumijem i u nešto drugo da treba davati krv. Ja sam davao krv kada bilo ko od ovih deka, komšija, nešto mu treba za nekakvu operaciju. Svaka čast. I to je u redu, a ovo za tatu vašeg me zaista dirnulo, jer sam se sjetio moga pokojno. Eto, to je to. Nešto ovdje je ružno vrijeme, kiša nad Santiagom, da ne može biti ružnije i prijatno nešto. Hvala puno, Peđa, na ovakvom javljanju. Hvala. I drago mi je da se na ovaj način družimo i to je hvala, veliko hvala zaista i vama, Peđe, i svima koji, svim ljudima dobre volje. Evo, čuli smo lični primjer, da ovo čovjek krv kad god je mogao da pomogne, bez obzira da li je komšija ili neko drugi u pitanju. I zaista vam čestitam na tome i to je dobar primjer. I evo sada neka i taj apel urodi plodom i vaš primjer. Evo, ja upravo na konto davanja krvi, moj otac je nebrojeno puta davao krv i ponosim se tom činjenicom. Ja mislim da je davao više nego što je i smeo u jednom trenutku. Čak je i to bilo pitanje nekih naših ličnih sporova, zato što i to postoji granica koliko vi smete i godišnje da dajete. Međutim, evo, došao je u jednom situaciju da je njemu trebala krv i upravo zbog toga što mi nikad ne znamo šta nas sutra čeka. A iz situacije ovako udobne, komotne, kad pijemo kafu, mi već ne znamo šta nam se posle dva sata sprema. Znači, uvijek možemo da računamo to da će možda jednog dana da budemo korisnici upravo onog o čemu mi apelujemo. Ovo što je Peđa divno rekao, svi mi imamo stare roditelje koji zaslužuju i zavređuju tu negu. Meni ponekad bude krivo i zato sam možda izgledao deprimiran upravo zbog pacijenata kojima ne treba velika, uslovno velika medicinska pomoć u smislu velike dijagnostike, velike terapije, kojima prosto treba samo nega. Nega. Ta mala nega koja se ponekad zasniva na promjeni pampers pelena, na tome da takvog pacijenta podignete na noge. Kolica za transport takvih pacijenata su, verujte mi, luksus. Evo, uđite u svaki urgentni centar, neku kliniku koja država 24 sata, to su kolica koja su ishabana, koja već 30-40 godina služe. Kreveti na kojima se pacijenti iz saniteta prebacuju u te ustanove su isto kolica koja po 40-50 godina traju na mojoj klinici. Znači, znate, ja sam prosto hteo da apelujem da vi ste rekli, možda čak i nesvesno, ništa važnije. Pa ja sam siguran da ne ništa važnije, nego zdravlje je sigurno najvažnija stvar u životu svakog od nas. Pomoći je još važnije od toga. Tako da ovo što mislim... To je nešto što se zove snaga dodira. Na fakultetu u svoje vrijeme čuh jedno predavanje koje mi se urezalo u pamćenje, a to je snaga dodira. Znači, koliko je to važno, upravo ta snaga dodira koja se reflektuje na sve, na opšte stanje zdravlja, kada imaš nekog pored sebe ko te ponekad samo uhvati za ruku. I taj topli dodir utiče na to da ljudi koji imaju takvu ljubav i to što se zove snaga dodira, mnogo drugačije svetle, drugačije im je koža, drugačije teže stare. Sigurno. Ja sam pročitao pre neki dan jednu divnu stvar, šta je Aleksandar Veliki na samrti tražio. To je neverovatna stvar. Mislim da bi to trebali da sad ovako javno kažemo. Zahtevao je tri stvari. Jedna stvar je da ga najbolji doktori, koji su u tom trenutku bili oko njega, da oni budu ti koji će ga smestiti u kovčeg. Aha. Da put od palate do groblja bude popločan sa svim blagom i onim što je zaradio. Što ne može da nosi sa sobom? I da mu ovaj, ruka bukvalno bude vidljiva, da visi iz tog kovčega prema zemlji. Mislim da skoro da ne treba da objašnjavamo. Činjenica je da ponekad ni najbolji doktori, najbolji medicina ne može da se pomogne. Sve ono što smo zaradili ostaće na toj zemlji. A ruka da visi, da se vidi da bio Aleksandar Veliki ili Mali. Vanja Mali, sasvim je svejedno. Čeka nas isti kraj. A možda samo može neka ljubav da se ponese. I samo to. I taj osjećaj da nekom pomažete, ja mislim da je najlepša stvar koja može sva... I to treba da probudimo u našem narodu. Ja sam siguran da od puno ljudi koji se očekuje večeras, vidim da je grad onako malo, bez obzira na ovo grozno vreme, već
počeo sa pripremama i treba te momke dočekati, jer evo, čitam u novinama, ima skeptičnih ljudi, ima onih pesimista. Ima. Ja mislim da je ponekad lepo da je i to praznik. Znate, kada na zemlji naše planete ima preko 4,5 milijardi ljudi, neko bude najbolji u nečemu. Pa nek je to, neko će rekao, pa nek je to skok u dalje, nek je to rvanje. To su kategorije... Pa nisu domine, da. Pa ceo život je borba neka. Tako, tako. I kada vi u jednoj borbi sa 5 milijardi ljudi budete najbolji na svetu, pa zaslužite, pa to je uspeh za nas. Znate, bio sam skoro na nekom, sva slučaju na koncertu jedne naše velike zvezde, vi znate. Pa sam vidio koliko je 15-20 ljudi bilo srećno. Pa i to je lek. Sve je lek. Pa lek je ovo što mi možda sada... A lek je da se javite i da kažete šta, vaše mišljenje o nečemu. Ja ne znam ni ko se javlja, ni šta će da priča, ali dobrodošli ste u svakom slučaju. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Republike Srpske. Dobrodošli. Htjela sam samo da kažem doktoru, pošto ga ja poštujem. Ja sam dala krv 15 puta. I dala sam krv nepuni 18 godina kolegi koja je persana. Mater vadilio iz vene u venu. Danas patim se sa mokrećnom veškom, neće me niko da operiše. Mislim da je žalostno, stvarno, hoće mi suze na oči. Ali kažem opet da mogu davati krvi, a bidalje to duže da. Eto, samo toliko. Hvala vam lijepo i prijatno. Hvala vama što ste se javili. Imate moje poštovanje i divljenje i prema ljudima koji daju krv. Imam poseban odnos. Ponekad pomislim da i ova država i ovaj sistem prosto moraju da se na poseban način odnose prema ljudima koji su davoci krvi. Ne treba to čak ni da bude, znate, nekad je bila kategorija da se davoci krvi imaju neke sitne privilegije. Niko ne daje krv zbog privilegije, da se razumemo, daleko od toga. Ali je lepo kada ste se evo sad javili i žalostno je što ljudi koji ne mogu da daju iz objektivnih razloga su voljni, a oni drugi možda koji mogu i trebaju, oni se ne javljaju. Ja bih sad zamolio našu režiju da se podsjetimo onog spota. Radi se o raku grlića materice. Konkretno se odnosi na rak grlića materice i na taj slučaj. Međutim, ajde da shvatimo ovu reklamu šire. Da shvatimo koji je jedan apel i muškarcima i ženama. Jer u podtekstu i ono što je najvažnije na kraju što se čuje, budi odgovorna ili budi odgovoran prema sebi, a samim tim prema svojim najmilijima, a još šire ako gledate i društvu. Dakle, da pogledamo taj, molim vas budite odgovorni i molim spot do kraja da ide, jer ona poenta na samom kraju. To je broj 2. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama. A sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Doktore, tu uvek malo zastanemo. Jeste dirljiva ova poruka. Sve do trenutka dok dete ne kaže moja mama je bila. Da. Nekako to shvatamo i konzumiramo nehajno. E, tog trenutka se sve promeni, u osnovi se sve promeni, jer to bila sve govori. E, pa vas molimo. Evo, doktoru ću da kažem sve. Pa, znate, posle ovakvih priloga uvek je čak možda izlišan komentar, jer on sam za sebe govori sve. Mi imamo posebnu odgovornost kad smo roditelji upravo i zbog dece koja ostaju iza nas i koja su došla na svet našom voljom i našom željom, a onda ta naša neodgovornost ne priliči nama kao odraslima i često smo svedoci da ponekad i ta deca dođu u situaciju, ovo o čemu smo mi i pričali do sada, budu ta koja nas na kraju i drži u životu, koja kada nam bude teško i kada smo bolesni, kada ostarimo, budu tu za nas, a ono što mi možemo da uradimo za njih, da budemo zdravi i zbog nas, a i zbog njih. Ne dođe do ovakve situacije. Upravo zbog toga. I evo ja dok ovo pričam, isto prolazim
čitam ovako letimice u štampu i ne mogu da verujem, evo Klinički centar Srbije u Informeru današnjem kaže dva abortusa na jedno rođeno dete. Eto, u toj Vojvodini, upravni klinike za ginekologiju, Tihomir Venović, kaže, ne postoji precizna evidencija, ne i registracija svakog prekida trudnoće koji su radi, ali pretpostavljam da su u Vojvodini na jedno rođeno dete uradi dva abortusa. Zastaćemo tu, zato što ćete vi da se uključite, a ono posle toga ćemo pustiti, draga režija, broj 1, da vidimo kako taj abortus izgleda. Animacija je u pitanju, neka vrsta crtanog filma, ali vrlo, vrlo rečito, vrlo ilustrativno da vidite kako to komadanje izgleda. Pre toga, naravno, vi izvolite. Dobar dan i poštovanje, gospodine Nešo. Mira Katić iz Zemuna. Pozdravljam vas puno i vaše goste. Hvala. Ja moram da kažem da je doktor retko iskren čovek, vrlo emotivan, koji iznosi sve te sitnice koje ne valjaju po bolnicama, kolica, neke stvari. Ja volim lepe fasade po Beogradu, ali mnogo ipak treba da se uloži u to zdravstvo. Lično sam se konsultovala sa vama za neku ekskiretažu koja nije uspela u maju, sad ću u septembru, i Zemunska bolnica koja je bila dugo renovirana, sanitarije su prokišnjavale i to sam uspela da sredim preko Beokoma i svih. A što se tiče davanja krvi, dugo sam bila davala do trenutka visoke sedimentacije koja je dokazano urođena nasledno. Mislim, doktor je stvarno jedan čovek koji vrlo emotivno iznosi probleme koji uopšte ne vuku velike financije. Ali ajde da sređujemo fasade, ajde da sredimo malo to zdravstvo. A što se tiče ovih zakazivanja, ništa strašno. Odete u pravnu službu, oni da ne bi platili dom zdravlja iz svojih džepa, klinika iz svog. Ode pravnik, zakaže za 4-5 dana. To je jedna preventiva zbog zloupotrebe. Znate, ništa strašno, sve to može da se reguliše. Ja vas stvarno pozdravljam i eto, čekam i četvrta gospodina Glavaša. Doktore, svaka čast, vrlo realno, iskreno, retko vi iznosite stvari iz zdravstva koje svi mi vidimo, a na koje neko neće da obrati pažnju. Hvala vam, svako dobro i prijatno. Sačekajte sekund, jeste tu? Da vam kažem što se tiče ovoga što ste rekli, svaka čast vama, i još samo da vam dodam, prolazimo jutros, porodično idemo svako na svoj posao, u kolima, prolazimo pored te velike bine koja se diže tamo ispred Skupštine i znate, pada kiša, još uvek se nema nikoga, još uvek tu nisu radnici, samo ona skalamerija. Znate ko stoji na toj skalameriji? Sam. Gospodin Glavaš. Tako je, bravo, tačno tako. Pozdravljamo ga. Najpametnija institucija za zadnjih 20 godina. Da vam kažem, sam na kiši. Svakom čast. Sve što prijavite, danas, sutra se reši. Hvala vama puno što ste ga se setili i njega. Prijatno i doviđenja. Prijatno, prijatno. Ja ću da vam kažem vezano za ovu rekonstrukciju bolnica. Meni je drago, mada ne volim o tome da pričam, jer, znate, mislim da pričam ono što 95% lekara isto priče, isto misli, tako da moja možda sad i mala privilegija da to mogu javno da kažem, ne umanjuje to da većina lekara ovako i razmišlja. Ja sam juče bio ponosan, zato što mi o tome pričam već, kažem, skoro 2 godine, kada sam juče na konferenciji za štampu, ja se ne dotičem politike, politika me ne interesuje, ali sam bio juče posebno ponosan što sam čuo iz usta premijera da će krenuti konačno rekonstrukcija velikih zdravstvenih ustanova u Srbiji. Tako je. I mislim da je to nešto što nas, pre svega, zdravstvene radnike raduje na zadovoljstvo korisnika tih usluga. Ne radimo mi to da bi nama bilo lepše, nego da bi ljudima koji dolaze i koriste usluge naših bolnici i klinika bilo makar, ja kažem, snishodljivo, makar trpljivo. Jer znate, kad imate veliku muku i veliki bol, ono, dotakao se gospodin klime. Nije to zbog klime, nego da mu makar ne bude vruće. Znate, vi se znojite, ima to svoje, znate, na velikim temperaturama i bakterije se mnogo brže razvijaju. Ništa nije slučajno. Ne mislim ja da treba po bolnicama da pravimo cvećare i galerije slika, ali pristojan jedan prostor zaslužuje svako od nas ko bude bolestan. I mogu vam reći da sam posebno bio
na neki način i počastvovan i srećan kad sam čuo da konačno počinje rekonstrukcija jednog kliničkog centra, jednog urgentnog centra. Pazite, najveća zdravstvena i najvažnija zdravstvena ustanova u ovoj zemlji je jedan preuređeni hodnik. A verujte mi, preko milion ljudi uđe fizički u taj prostor. Znate, da li isto ima važnije od toga? Ne treba posebno Vanja da bude pametan i nešto da bi to morali da kažu javno. Ali drago mi je da je to neko prepoznao i da će to neko početi da radi. Znate, taj institut Banjica, mi svi imamo, stalno krećemo od toga, u situaciji smo da vozimo kola, da saobraćaj kude sa nas sve strane, da ne mora da budete stari da bi se polomili, da je Banjica jedan institut širih razmera, čak regionalna ustanova. Upravo to ste da kažem. Znate, ne treba budete ni ginekolog, ne treba budete ni ortoped, ali da znate šta su prioriteti u životu, da ovo što vi kažete divno. Lepo je to što Novi Beograd izgleda ovako kako izgleda, da sad ćemo opet nekoga optužiti, da banke izgledaju kako izgledaju. Ali ajte neka klinike izgledaju makar pristojno, ništa više. Ne tražimo mi da klinike imaju bešumne liftove sa muzikom, kakva većina poslovnih zgrada ima po Beogradu. Skoro sam ušao u jednu poslovnu zgradu, verujte mi, nisam znao kako da izađem iz te zgrade. A onda u posle pola sata uđem na infektivnu kliniku koja se nije renovirala od trenutka sam ja studirao. Znate, to su strašne stvari, to su ti paradoksi. Neko je to prepoznao i da vam kažem nešto, ništa važnije od toga. Jer, znate, ja to stalno potenciram. Ja sam možda svoju diplomu i na neki način i opravdao time što sam izvukao oca, ali nije samo moj otac u pitanju, sve su to neki očevi. Znate, ne mora otac da ima sina lekara da bi se izvukao zbog nege pacijenta koja zahteva minimalno ulaganje. To je da sobe liče na ono što liče, da kolica možete da uđete u svaku sobu, da kupatila izgledaju kako izgledaju, da ne moraju da se zaključavaju po domovima zdravlja. Mi smo došli u paradoksnu situaciju da nam se zaključavaju toaleti po domovima zdravlja. Ljudi, o čemu mi pričamo? Pričamo o onim akutnim problemima koji su došli na red. Ja se izvinjam što onda moram da budem emotivan upravo zbog toga što krećem od sebe i kao što sam rekao, ja ću 11 sati otići posle emisije u Zavod za transfuziju krvi. Ko hoće, neka dođe, neka mi se pridruži, ali da ne bude da pričamo praznu priču. Ajte na lični primjer, kao za gospodina Glavaša, što lični primjerom daje. Ja da vam kažem nešto, najlepša stvar u životu koja može se desiti da date na ličnim primjerom onima iza vas, onim mlađima, kako treba i kako treba inače da se ponaša. Eto ga na kiši tamo diže tubinu. Naravno da on zna zbog čega to radi. Naravno da radi zato što treba dočekamo te naše heroje, naše sportiste koji, pazite, neko je rekao, nas koliko, doktore? 5 milijardi na on sve na planeti. 8 medalja na 5, pa vidite šta je to. Ljudi imaju duplo više nego London. Ne samo, neko će reći, znate, ljudi u svakom lošem i u nečem lošem nađu loše. Ali moja životna filozofija je da u nečemu vidim dobro, a ne loše. Uvijek možete kad se osvrnete za sebe da nađete loše. Ali je činjenica da je to bila naša radost, ali kolektivna sreća. Svedoci smo da smo neispavani ovih 2-3 nedelje. Ja gledam koliko su klinci srećni bili posle svake naše pobede vaterpolista, naših odbojkašica, naših košarkašica. Pa i to je lek. Znate, to je lek. Nije sve lek što medicina... To je najveća grupna terapija na svetu koja mora da se napravi. I to treba poštovati. Neko će reći, ogromne pare idu nazad. Slažem se. I lepo je što je to neko i rekao. Ali činjenica je da nama bolnice liče na sve, ali ne liče na bolnice. I ajde da to izmenimo. Pa liči će. Dogovorili smo se da će ličiti, doktore, mi nećemo odustajati odavde s ovog mesta, dok li kod nam dozvole da budemo tu za ovim stolom. Jeste ovo sve skromno, ali mislim da je reč najjača u celoj toj priči. Ajde sada vi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, momci moji lepi. Vaša Zorka Ćuk iz Novog Sada. Malo je mračno, mutno, ali nema veze, mi moramo biti veseli jer imamo i našeg dragog doktora Miloševića. Ja se naprosto moram javiti kad je on u programu i da mu čestitam za svu njegovu pozitivu. I evo, meni je žao što sam samo 2 puta u životu dala krv, jednom u Zagrebu kolegi kad se operisao i drugi put za vreme Oluje.
što mi je bilo onda tužno davati krv, ali bila sam opet sretna da nekom mogu pomoći. Sad bi davala, ali ne mogu zbog lijekova koje konzumiram, jer malo sam imala infarkt, pa mi malo srce stalo, ali hvala Bogu, evo ga opet radi već 15 godina. Apelovala bi sve ljude da daju krv, da pomognu ljudima kojima je teško. Svi u životu moramo proći i nama se to mora desiti. Znači, nema čovjeka na svetu da sve lepo ide, nego znači i saobraćaj i bolest i to je naprosto tako u životu, samo što mi nemamo u glavi to da sebi kažemo i nama se može loše desiti. A da ne bi zaboravila čestitati našim divnim olimpijcima. To. I bilo mi je jučer jako teško dok sam slušala Vučića da neki ljudi mogu negativno govoriti za take likove koji, što doktor kaže, na 5 milijardi zlata osvoje i da neko može negativno reći, znači meni to naprosto nije jasno, ali dobro, takvi smo kakvi su i nek nam Bog pomogne. Ljubim vas puno i samo budite pozitivni i žao mi je da nisam u Beogradu da mogu malo doktoru Miloševiću pomagati, ali će moći moja čerka kao struka medicine koja je položila i državni ispit nedugo i hvala Bogu, kaže, u dečjoj bolnici u Novom Sadu je super. Ovamo na poliklinici nije baš tako uređeno, ali da će Bog urediti. Hvala vama na ovom lepom izveštaju iz Novog Sada. Puno pozdrava Novosađankama pre svega, pa onda malo i ovim Novosađanima. Hvala puno, šalim se malo, ali ajmo, danas je jedna ozbiljna priča u pitanju. Dočekujemo naše heroje sportske u 8 sati večeras u Beogradu. Poziv važi i za sve koji ste blizu, koji ste u okruženju. Ne samo da dođete večeras na proslavu, nego i kada su ove naše institucije od vitalnog značaja za sve, pa i za vas, naravno. Često dolaze ljudi iz Banja Luke, iz Bijeljine, iz Brčkog. Odakle sve, doktore? Pa, znate, ja mislim da se u Republici Srpskoj više slavilo i treba, tako, nego čak i u Beogradu. Iniciran ovim javljanjem, ja moram samo nešto da kažem. Vidite koliko jedan običan apel kod dobrih ljudi rađa potrebu da se pokaže da smo solidarni, da smo ljudi koji prepoznaju bol i muku onog drugog. Ja imam jednu ideju, ja sam to negde video u zemljama Skandinavije, kada se daje krv i kada vi znate gde je ta krv i kome ide, taj osjećaj da ste konkretno pomogli nekom je najjači osjećaj koji može da se rađa i koji se rodi u vama. Evo, ja dajem temu za razmišljenje. Ja sam ubeđen da svako od onih, od ovih gledateljki, pre svega na njih apelujem, jer one po prirodi stvari nekako i najviše i gledaju ovu emisiju. Pa vidite, javljaju se žene koje su davale, a koje ne mogu više da daju. Zbog lekova. Zbog lekova, iz opravdanih razloga. Ali ja sam ubeđen da 99% gledateljki koje sada gledalce, bi dalo krv, i ne jedno, nego više puta, kada bi sistem bio napravljen tako da ona zna čak i konkretno kome pomaže. Nama se dešavalo kada su bile velike elementarne nepogode, kada su neke velike nesreće, kada je bio u situaciji jedan veliki požar, kada su se ljudi koji su slučajno bili inicirani da su to osobe iz 100 kolektiva, kada su kolektivno dolazili svi, jer znaju da će pomoći svom kolegi, svoje kolegnice. Evo vidite kako su one uglavnom davale krv za nekog poznatog i koliko je taj osjećaj odgovornosti jak u njima. Znate, kada ja krećem od toga da se ne daje Bože nekom od nas u nekom kolektivu nešto desi, ceo kolektiv će doći da da krv. Ja sam ubeđen da smo mi jedan od nacije koja je strašno solidarna. I ja zato hoću da ovim razgovorima napravom pobudimo to u svest. Da mi ponekad ne moramo da znamo kome dajemo krv, ali da će ta krv biti pravilno iskorišćena, da će jednom ta krv možda produžiti život nekog.
Ajmo još jednom, gde se nalazi taj U Zavod za transfuziju krvi, u Svetog Save i kod Cvetkove pijace je autobus, bukvalno ispred autobuske stanice, tamo su divne... Kod Cvetka? Kod Cvetka divni transfuziolozi koji će normalno uz prethodan razgovor i jednu trijažu odlučiti ko može, ko ne može, ali na nama je da se pojavimo tamo. Eto, ja bih voleo da što više vas koji gledate sad i pratite ovaj program, se odazovete ovom našem apelu i da odete. I ne možemo sutra da znamo. Nije važno. Ma ne morate da kažete, da, gledao sam, nama ne treba ta vrsta samo potvrde i reklame, nikako, nemojte to da radite. Ali ako odete tamo, inicirani ovom priču, možda niste ni znali jednostavno, mediji se bave nekim drugim stvarima. Znate, ja sam upravo apostrofirao ovo, zato što sam pre svega i struke i znam problem, ali drugo, ja sam listao 10 minuta ovu štampu i ja sam samo u jednom malom uglu našao... Ćoškić, da. Možda niste znali, evo sada znate, ako imate vremena, ako imate dovoljno ljubavi u svom srcu, pazite, za nekog nepoznat. Pa to je valjda vrhunac ljubavi. Ljubavi kada dajete nekom ljubav, a samo je dajete. Ne očekujete ništa za uzvrat. To su prave stvari. To su božanske stvari. Ajmo to tako da kategorišemo, jer tako je zaista i jeste. Izvolite sada vi. Izvolite. Dobar dan, zovem iz Bijeljine. Ovako, dugo sam čekala da se javim doktoru Miloševiću. Jako mi je drago što je došao. To je jedan izuzetno, izuzetno ljubazan, prijatan, drag čovjek i bilo bi lijepo kad bi i naši ljekari, pa bar 3 u cijeloj ovoj našoj bolnici bili takvi. Ja sam lično dobijala krv i znam šta to znači, opesla sam srce i bubreg i svašta nešto, ali eto jednostavno sam htjela, ne znam kako da vam objasnim, to je jedan divan osjećaj, imati samo imati jednog takvog ljekara. Ja ne znam, u svoje ime možda sad doktor će da ćuti, ali ja neću. Hvala vam što ste rekli istinu. Jeste, tačno je tako. Dakle, ali ja moram samo da kažem da doktor Vanja Milošević, Bogu hvala se prekrasni, nije usamljen slučaj u toj priči. Samo jednostavno ima tu šansu koju koristi da iskoristi svoje znanje, da iskoristi svoju dobrotu, da je prenese i vama i svima kojima to neophodno u ovom našem svetu, takav kakav je u ovom trenutku. A znamo da nije u ovom trenutku baš pretjerano lepo mjesto. Svašta se događa, kao što znate. Tim pre je važno probuditi kod ljudi ono humano, ono plemenito. Sve ono što mi nosimo, možda ponekad nismo ni svesni koliko. Sjetimo se i tih poplava kad su naši mladi otišli, nisu ni pitali gde idu i koliko će da ostane i šta treba da rade, ali su dokazali da možemo da se pouzdamo na njih. Doktore, očekujem da ovaj apel urodi plodom danas. Hvala vama, mnogo ste divni što ste se javili. Zaista puno pozdrav svima u Bijeljini, svima u Republici Srpskoj, svima koji nas gledaju, bez obzira da ste u Australiji ili u Americi, u Ohaju, ko zna gde. Hvala vam puno što ste uz nas, osjećamo to nekako ovdje. Pa samo ponekad treba možda i ovakva inicijativa, jer ja sam ubeđen da je naš narod jako solidaran. Mi smo to, nažalost, bezbroj puta i na svom primjeru dokazali kada su kritične situacije bile. Ali evo i ovo da samo kažemo, ne smemo da dođemo u situaciju da nam davanje krvi bude, kao što nam većina stvari u životu bude sporadična u smislu akcijske, da postoji akcija. Kampanjski, da. Da bude ništa kampanjski. Znate, davanje krvi inače, i to moram da kažem kao zdravstveni radnik, kao lekar, je ponekad vrlo za organizam poželjna stvar. Da, čak zdravo. Nije slučajno da su čak u staroj Grčkoj od tada i krenulo lečenje se zasnivalo upravo na tome, kaže, puštali su krv. Zato su se gubitkom određene količine krvi pokreću mehanizmi koji pospešuju stvaranje nove krvne slike. Tako da, osim toga što je to ponekad vrlo poželjno za organizam, činjenica da vi možete u tom trenutku sa vaših 150 ml krvi, 120, sve zavisi koliko se uzme, da nekom spasite život. To je tako velika i krupna stvar da sam ubeđen da kada toga budete svesni, da nam više naši apeli neće ni trebati. Da, stižu i neke poruke i ovako, a stižu i vaše pozive i zato kažemo ponovo, halo, dobar dan, odakle vi zovete?
Dobar dan. Dobar dan. Dojem iz Novog Sada. Stajam Požega, višestruki dobrodavac krvi. Hteo bih kao prvo da pozdravim sve vas prisutno u studiju i da čestitam našim zlatnim olimpijcima i srebrnim bronzanima na velikom uspehu za našu Republiku Srbiju. Doktore, hteo bih vama da postavim jedno pitanje, ali ne retoričko. Da li ste upoznati da su u Srbiji godišnje oko 40.000 litara krvne plazme uništava? Da li znate da se daje ne 150, nego 350-450 miligrama krvi od svake osobe se uzima? Ali niko u Srbiji, sem nas dobrih davalaca krvi, se ne bori za to da se nacionalni centar za vraćanje krvne plazme sposobi i da radi 100%, a ne svega 5% i da dolazimo u tu situaciju da moramo krvnu plazmu da uništavamo, a da uvozimo lekove koji se proizvode od krvne plazme iz inostranstva sumnjivog porekla. A što ste sve do sada rekli i u prethodnim emisijama, je 100% tasni svakam čar. Jedan od retkih lekara koji ima tako otvoren stav i da kaže sve što treba. Mi vas podržavamo i voleli bi da nam kažete to tačno šta je i kako je i zašto struka čuti i ne pokušavaju da se pridruže davaocima da mi imamo naše lekove od naše krvne plazme, a ne da je bacamo. Hvala vam puno. Hvala vam što ste se javili. Ja sam mislio da je možda jedno od sledećih emisija upravo posvetimo ovom vrlo gorućem pitanju. Ne samo po pitanju krvne plazme, za koju ste apsolutno u pravu. Ja sam rekao figurativno 120, jer vi od količine krvi koju date, normalno ona procesima prerade, nešto ode u krvnu plazmu, nešto ode u ono što može kasnije da se, ovo što ste divno primetili, i iskoristi za derivate, to je lekove koji su na bazi krvne plazme. I tu ste apsolutno u pravu. Ja samo moram nešto još da kažem što mora prosto da se kaže. Znate, mi inače izvozimo, a to je posebna priča, izvozimo biološki materijal. Matične ćelije koje mi bukvalno doniramo ili deponujemo, sasvim je svejedno da li sam sada namerno rekao ovo što sam rekao, preko 20.000 jedinica matičnih ćelija negde je deponovo u inostranstvu. I to je ta posebna priča koju ćemo jednog dana otvoriti, jer nisam ubeđen da ova zemlja nema pre svega tehničkih, intelektualnih i ostalih kapaciteta, u to ne sumnjam, da nema banku matičnih ćelija. Da li je moguće da u Hrvatskoj imate banku matičnih ćelija, a da mi izvozimo ono što je možda najvrednije iz ovog naroda, te matične ćelije, i deponujemo u Belgiju, u Nemačku, u Grčku i ostale zemlje. To je priča koja mora da se nađe i da se dotakne. A ovo što ste rekli da se uništava, ja mislim da normalno, i to treba apsolutno ispitati, u situaciji kada na neki način prođe rok, jer znate, na svakoj kesi, onoj boci, vi imate tačno do kad je upotrebljiva. Krv može, kao što je i svaki lek, da bude, ako se ne iskoristi pod datim optimalnim uslovima, da bude vrlo opasna stvar. Znate, kada se daje transfuzija krvi u bolnici, to zahteva jednu veliku ozbiljnost i svi lekari koji su uključeni u taj lanac i svi zdravstveni radnici su vrlo svesni toga. Ponekad dati krv figurativno jeste spasiti život, ali ne tako retko se desuje i takve komplikacije, tako da sa davanjem i uopšte ceo taj lanac vezano za davanje krvi, mi smo se danas toga dotakli, je vrlo jedna ozbiljna stvar. I slažem se da to treba da bude jedan ozbiljan razgovor na tu temu. Mi ne smemo da dođemo u situaciju da apelujemo sa jedne strane, a da onda dođemo u situaciju da određena količina krvne plazme se ne iskoristi, znate, ili da budemo uvoznici lekova koji mogu od te krvne plazme. Znate, to vam je kao, sad da ne budem figuran, kao što od mleka možete da napravite i sir, i kajmak, i kačkavalj, i surutku, i mnogo toga. U osnovi, krv je najdragocenija stvar.
Mnogo stvari mogu, ne samo po pitanju direktne transfuzije krvi, nego derivata, lekovi koji se bave na bazi krvi. Znači sve ono od ferohela, ferogradumenta, sve onih lekova koji su na bazi krvne plazme mogu da se iskoriste. Znači i ne sme da se dozvoli da se ni jedan mililitar krvne plazme ne iskoristi. Idemo na vremensku prognozu. Ja nisam zaboravio na onu animaciju, ali imamo i telefonsko uključenje. Sad ćemo sve redno da vidimo koliko to je, još desetak minuta. Ajmo da sve nekako spakujemo 10 minuta. Prvo vi, naravno. Nisam zaboravio, kao što rekao, na onu animaciju o abortusu, ali razmišljam, evo zajedno razmišljamo, doktore, da li da sad ulazimo, uplivavamo u jednu tu temu? Nećemo, držat ćemo se kod ove. Ovo je danas najaktuelnija stvar u Srbiji. Drago mi je što se ovoliko ljudi javlja. Mi prosto nismo mogli, nismo ni jednu stvar dotakli ono o čemu smo... Planirali, ali sve je u planu. Ovo je najvažnija. Trenutno, iako kažem, iako se 10 ljudi, a vi ćete imati informaciju sutra od mene, koliko ću... Ja ću... Mada ne tražimo to. Ne, daleko je. Nego prosto ako se sutra Zavod za transfuziju krvi ne javi sa apelom, znači da... Znači da smo radili posao. Ajte sada vi. Molim vas da budemo malo kraći. Odakle vi zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda. Pozdravljam vas, vašeg gosta. Potpuno se slažem s njim, ali mislim da će on da se složi sa mnom. Ne da nam je propalo zdravstvo, nego nemamo sistematizaciju. Kad bi imali pravilnu sistematizaciju i kad bi znao ko šta radi i koliko se plaća, znate, onda se niko za ništa ne bi bunio. Ne bi ni Glavaš stajao sam, niti bi vi apelirali sami. Imate preko puta Ušća zgradu koja propada. Mi možemo da sa malim ulagaćem da napravimo zgradu u kojoj će da se doniraju matične ćelije, znači i za oplodnju, da kažemo da se ne ide u strane zemlje, da se žena, ako neće, nema muškarca, desi se, nema, da se sve to uradi tu. Mi imamo takve dobre matematičare, fizičare, deca koja idu takmiče se i nose takvo znanje, mislim, u svetu. Znači, šta treba dalje da se kaže? A za naše olimpijce ja nikada ništa nisam očekivala, jer oni su pokazali i dokazali šta su. A to je samo jedan mali segment, kruna koju treba da dobiju. Ako je ne dobiju sada, ne treba da ih pljujemo, jer je iza njih veliki, veliki rat. I ovo je samo neka mala kockica sreće koja se možda nije poklopila, nekome nije pozlatila, ali ne treba radi toga da ih blatimo, ili za njih je veliki rat kao što i za doktora veliki rat. I ja imam veliku molbu kod doktora, ne mora preko veze, jednostavno da dođem u Narodni front, da se predstavim i želela bi nešto s njim da porazgovaram i da mi da savjet. To je intimna stvar o kojoj ne bi želela ovako preko televizora da pričam. Ne znam koliko se slažete sa mnom o ovoj sistematizaciji, jer privatne klinike doktore pojedoše državne. Jer mi državne ustanove, državne udžbenike, sve pogazišmo. Jer vidite vi privatne klinike i mi se oduševljavamo, dajemo, plaćamo zdravstvo, naše osiguranje, a odišuvamo se kad dođemo u privatnu kliniku, jao, čista posteljina, lep krevet, što je to sasvim normalno da imate u našu ustanovu. Gospođo, kako se zovete i telefon ćete ostaviti našoj režiji? Hoću. I recite za doktora Vanju. Hoću. To je taj način. Hvala vama puno na javljanju, hvala na ovoj vašoj priči. Idemo sada na vremensku prognozu, to je ono što je naša obavezna disciplina u ovoj priči. Gledamo to, verovatno ćemo onda imati uključenje Laste, ali sve kako ide, znate. Prognoze saobraćeno preduzeće Lasta. U Srbiji danas oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na krajnjem severu biće pretežno sunčano i toplo. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar. Najviša temperatura od 18 stepeni na jugu do 26 stepeni na severu Srbije. U sredu na severu pretežno sunčano i toplo. U ostalim predelima biće i dalje oblačno i relativno sveže sa kišom, ponegde i sa pljuskovima sa grmljavinom. Krajem dana i tokom noći očekuje se razvedravanje. Najviša temperatura biće od 20 stepeni na jugu do 29 stepeni na severu Srbije. Od četvrtka pretežno sunčano i toplije, samo se još tokom četvrtka na jugoistoku i istoku očekuje nešto više oblačnosti i samo ponegde i pojava slabe kiše. Najviša temperatura kreteće se uglavnom od 25 do 30 stepeni. Za vikend u Košavskom području jugoistočni vetar biće u pojačanju. U Beogradu danas umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a više padavina očekuje se tokom jutra i pre podneva, dok će posle podne biti i suvih intervala. Duvaće umeren povremeno jak severozapadni vetar. Najviša temperatura 23 stepena.
Biometeorološka situacija je relativno nepovoljna za hronične bolesnike, a naročito za cerebrovaskularne i osobe sa disanim tegobama. Moguće metropatske reakcije su reumatski bolovi, neraspoloženje i poremeći sna. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama. Lasta, izvolite. A nemamo Lastu. Dobro, nastavimo mi našu priču. Još jednom ćemo ponoviti apel, ovo jeste apel, molimo vas, budite humani, nađite malo vremena, to je neki pola sata u pitanju, kod Cvetkove pijace, odnosno u Zavodu za transfuziju, moći ćete danas da se odazovete i da odete i da koliko god možete, 100 grama, 100 grama ili mililitara, kako se to meri, već nije ni bitno, ne meri se koliko ko može. Ako mi uspemo vama da probudimo tu dozu humanosti, napravili smo ogroman posao. Jer zato što, samo zato što niste vjerojatno znali, evo sada znate, imamo nekog pored telefona, izvolite. Last. Dobar dan vama i vašim gledateljima televizije TV Naša. Saobraćajno preduzeće Lasta za nas saobraća po redu vožnje za radni dan utorak. Iz voznog parka Lasta za nas u saobraćaj biće uključeno 499 autobusa. Planiramo da držimo 5415 polazaka u domaćem međunarodnom saobraćaju. Prema svim pristiglim informacijama naših dispečerskih centara, saobraćaj se do ovog uključenja odvijao bez zastoja, kašnjenja i neodrženih polazaka. Što se tiče međunarodnog saobraćaja, danas i pratimo autobuse za Ljubljanu, Pariz, Minhen, Frankfurt, Dortmund, Zürich i Split. Na graničnim prelazima nema dužih zadržavanja, pa nam autobusi sa međunarodnih linija pristižu na vreme. Danas očekujemo autobuse iz Ljubljane, Praga, Liona, Milana, Minhena, Frankfurta, Dortmunda i Poriče. Za vaše gledalce televizije TV Naše informacije da još uvijek traje sezona na linije prema crnogorskom i hrvatskom primorju, napomenuo da imamo linije za Herceg Novi, Budvu, Kotor, Ucin, Split, Pula, Korčula i Dubrovnik. Za sve dodatne informacije o našim polascima, dolascima, kao i cene karte za naše polaske možete dobiti i tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 011-334-8555. Rezervacije karte za međunarodni saobraćaj možete rezervisati na telefon 011-320-6960 ili 0900-334-334. Svim putnicima koji sada kreću na put i voznom osobi želimo udobnu vožnju i srećan put. Vama i vašim gledacima lepi i prijetan dan uz televiziju TV Naša. Dakle, lepo ste to rekli, hvala vam na tome. I doktore, danas smo od onog što smo planirali, ostali smo sve za neki drugi put. Biće tema, evo sad smo nešto razgovarali, pa kad bi te banke, ja se moram vratiti na banke. Da, recimo, umjesto što ugrađuju italijanske pločice u svoj ambijent, u svoj interijer i eksterijer, kako god hoćete, recimo, uzeli naše, jer mislim da u Kanjiži, gde pravi to? Ima Kanjiža, Mladenova. Ima, onda pazite, iste su. Sanitarije, su iste. Prozori. A razliku da pošalju kao humani gest, znate, to je valjda pet puta jeftinije mu dođe, pa tu razliku da pošalju negde, da se neka bolnica malo renovira. Ja po stoti put kažem, ne trebaju neka velika ulaga i neka velika odricanja po to pitanju zdravstva. To su isto naše pare, doktore, samo to da kažem. Usput. To su, da, naše pare, jer te banke uglavnom rade sa našim parama. Od naših para to rade, ali, šta? I onda vam to još i debelo zaračunaju. Ja nemam ništa protiv treba i postoje banke, vjerojatno će toga biti dok postoji sveta. Ali ono što je mnogo bitnije je da sa malim ulaganjem, sa nekim odricanjem koje je podnošljivo, mi možemo da napravimo da svi korisnici medicinskih usluga, a često se desi da to budu neki naši najbliži, podignemo svest kod ljudi i apelujemo da ulaganje u zdravstvo se uvek isplati. Naravno. U bilo kom obliku. Znate, sutra će vam se žena porađati u bolnici, računajte to, sestra, majka ili otac će doći u situaciju da će koristiti ortopedske usluge. Bolnica Sveti Savo je na nesreću nas nešto što, znate, prevencija moždanih udara. Ja sam bio svedok da i mnogo mlađi ljudi, mi po prirodi stvari računamo da čovjek kad uđe u neke godine, pa nekako je skloniji tim moždanim udarima. Verujte mi, u prevenciji ja vidim 50% su ljudi koji su ispod 50. godine. Znači, mi ne znamo šta nas sutra čeka. I ulaganje u zdravstvo je u stvari u jedno veliko ulaganje u sve nas. Doktore, zaista mi je izuzetno bilo ovo druženje današnje. Ja ne znam, u ovom trenutku moram da pogledam koliko nam je vremena za ovu priču.
Ostalo, ja mislim da je to to. Imamo još neki 30 sekundi i još jednom, evo, da iskoristimo to vreme od pola minuta da podsjetimo naše građane, sugrađane, pa i oni koji su možda malčice dalje od Beograda. U ovom trenutku je velika ta akcija, ako tako mogu da kažem, u Beogradu, davanja krvi. Kako ste rekli, dajte, rezerve su za danas. Znate, mi smo skoro, kažem, bili svedoci jedne najobičnije rečenice. Dajte krv, spasite život. Dajte krv i spasite život, toliko od nas u ovom prvom poluvremenu emisije koja se zove Jutarnju kafu. Nekada su to lagodne teme, nekada nisu baš toliko, ali važno da smo mi zajedno, da ste vi tu za ovim ste stolom, to nikada nemojte da zaboravite. Mi smo zajedno u ovoj priči koja se zove program naše televizije, BN televizije, Novi televizije iz Herceg Novog, dakle, gleda nas čitav svet. Ja mislim da šaljamo dobre poruke, doktor. Da, evo, ja ću biti kod Cvetka za 10-15 minuta. Pridružite se našem doktoru. Nemojte da bude tamo sam.